Tako da je moje da vas obavesti u ovom trenutku da sam pre nekoliko minuta potpisao upravo odluku o predlogu kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije, da to bude Ana Brnabić. Ovo što smo čuli od predsednika 5. oktobra i dalje je jedino što se zna o novoj vladi. Nepoznato je koja će ministarstva imati, koliko će ih biti, koje će stranke SNS-a činiti. Zašto nema vlade ako naprednjaci u Skupštini imaju 188 od 250 mandata? Moja teza s kojom se složio i predsednik Republike je da smo imali 21. juna nelegalne i nelegitimne izbore. Rezultat nelegitimnih i nelegalnih izbora jeste oktroisani parlament koji će, ako Bog da, do početka novembra izabrati oktroisanu vladu. Dakle, šta je oktroisana vlada? Ona nije rezultat izborne volje građana, nego rezultat lične volje građanina i predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Odugovlačenje je pre svega posledica očekivanja, odnosno posledica nekih spoljnih pritisaka zbog toga što parlament nije u stvari. Svima je jasno da parlament nije više partijski, a s druge strane je posledica takođe jedne po inerciji želje da se pokaže kako stvari evo funkcionišu i bez parlamenta i birači su u stvari zadovoljni. Najsvežija kritika na račun izbornog procesa stigla je u izveštaju Evropske komisije da je vladajuća stranka favorizovana i da sastav parlamenta ne pogoduje političkom pluralizmu. Odgovor predsednika bio je da ne isključuje mogućnost vanrednih parlamentarnih izbora 2022. iako ni ovi još nisu formalno završeni jer Srbija nema vladu. Ta najava je u stvari posledica procene da ovo ipak nije u redu. I ona dobija na snazi od izveštaja Evropske komisije na ovamo, a u izveštaju Evropske komisije jako potencirana vladavina prava, sloboda medija itd. Mislim da je negde u vrhu vlasti počelo da sazreva uverenje da Kosovo nije dovoljno i da zaista neće se gledati kroz prste kad je reč o Kosovu i sada se traži način kako da se izađe iz ove situacije u kojoj je parlament ipak monolitan. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja nema opoziciju u institucijama, pre svega na Skupštinu, mislim. Što je paradoksalno. Zemlja koja je navodno podmakla u pregovorima o ulasku u Evropsku uniju. Dakle, svi mi sada čekamo da Evropska unija konstatuje sve to, ali ne u formi političkog teksta kakav piše u izveštaju o napretku, nego u formi direktnog zahteva Vučiću. Ako hoćeš da pregovaraš dalje, reši prvo ono što jeste, primeni ustav i zakone svoje zemlje. Sagovornici Glasa Amerike različito gledaju na to koliko će jak biti pritisak spolja na predsednika Srbije. Mislim da će se pritisci iz Brisela i Vašingtona nastaviti, jer kad imate dvotrećinsku većinu, vi treba da ispunite neke standarde koji se tiču, ne treba da ispunite samo Kosovo, nego imate dakle prostor da ispunite i standarde koji se tiču vladavine prava i sl. Dogod neko sa strane, neko moćan, gleda to i po onom principu, dobro, nije možda perfektan tu, ali je konstruktivan apropo Kosova, to će se tako tolerisati. Umeđu vremenu teče vreme za formiranje ove vlade. Rok je 90 dana od konstituisanja Skupštine, u kojoj su 3. avgusta samo potvrđeni mandati poslanicima, ali nisu izabrani predsednik niti predstavnici radnih tela.